Ove godine sam na čitalićima iz srpskog jezika takmičenje osvojio treće mesto, a prošle godine prvo. Srpski jezik volim zato što, ne znam, nekako mi je zanimljiv. Rekao sam, idem na takmičenje, hoću da budem čitalić. Karatom se bavim od moje pete godine i to je krenulo jer sam bio previše zainteresovan za borilačke veštine. Nekako mi je to bilo jedno od najboljih sportova koju znam. Ti rezultati mi pomažu da upišem sutra bolju školu i fakultet. Veoma sam ponosna. Uz njega smo, to je najbitnije da uvek budete uz svoje dete. Njemu ta podrška najviše znači od svega. Lično njemu je to ispunjenje. I on je veoma motivisan karateom i njegov san je karate. Tako da, što se toga tiče, mi smo cela porodica uz njega.